se Mariće povozili, da. Tako je, tako Tatić je. Tatić igra za Hemofer, da. A evo ove situacije još jednom. Nikola Milutinov, dakle, je nezadovoljan pre svega posle one odluke da Bertans dobije petu ličnu grešku. Ali, dobro ove situacije. Kako je samo ovde sada Nelson podigao ovde Milutinova. It's the one and only Eagle Double G.